ovo će bude najbolji vlog koji ste ikad gledali u vašem životu. Dobro jutro i dobar dan, dragi moji gledalci. Sarajevo vlog, dan broj 1, idemo u Sarajevo. Ja se sinoć nabijem na kurac celu ekipu iz Vošt Kesta. Nije muka, ja ću povraćam ceo put, brate, ceo put. Znači, nismo ni krenuli, ja sam već pijan, mamoran, meni je muka, stali smo sad na benzinsku pumpu da ja probam da se ispovraćam. 5 sati ima do Sarajeva, ja ću povraćam verovatno par puta. E ti plazmi, idem ja da povraćam, brate. Au, pa kao, bro, paklenac, ljudi, ljudi, paklenac. Poruka za sve, nemojte da pijete, nemojte pogotovo pijete pred put, ali meni je sad muka, ja hoću dušu da ispustim. Imamo 5 sati do Sarajeva i ja ne znam kako ću dođem do Sarajeva živ. Ovo će bude najbolji vlog koji ste ikad gledali u vašem životu. Malo mi je bolje! I kada sanjaš, želim biti s tobom jutru i kada spavaš. Zapratite me na Instagramu, @luka.obradovićac, brzo! Po navici, u tvojoj majici, Luka, živi se? Ma da, brate, šurelic. Obraćao sam 3 puta do sad. Šurenje, ljudi, ali bacite like, share i subscribe. Obavezno, to me održava u životu, molim vas. Šurenje, brate. Brate, moj živ bio. Evo ga, sad snima podcast, a do malo pre mi povraću u kolinu. Glumi Matica, kije je 300 na sat, a zapravo je debil. Znači, ovdje je sedela Ema Radujko. Pozdrav, Ema, javi mi se na Instagram. Imam njenu jastučnicu. Jel imaš? Imam jastučnicu. Rješćemo jastučnicu, prima predaje večeras. Daj da spavam u njenoj posteljini, brate, odmah. Rješno, to je to, brate. Spavalo u istom apartmanu u kojem ćeš ti. Šalim se bre, ljubavi, mnogo te volim bre, koja je Ema Radujko bre, tere jebe. I braćo, završili smo podcast, znači iskenjao sam se 300 na sad, jesam se iskenjao? Yes. Kao budala brate, sad daj nešto da jedemo. Ima snega naš koliko bre. Da, da. My niggas in Belgrade, moji ljudi, this is snow, this is not cocaine. Znam da nismo snega videli. Neko ima snega na prosim. O, družom šljaka bre. Ajde. Ne, ne, dobre, pa mi možemo inače da vidimo, brate, gde idemo, brate. Glebamo, brate, što je mokar, brate. Glebamo, brate, što je mokar, cijel, brate. Ja sam buran ko kabanica. Bog te, on šao. Brate, gledam sam kao vuk. Stvarno ideš njeg? Da. Daj, daj, brate, malo. Ja volim jedan sneg. Evo nas dolazimo do apartmana. Kako ovo izgleda? Koliko je ovo profi, druže? Stvarno je profi, lepo izgleda, brate. Ne, samo... Ne, ne, mi smo... Ne, mi smo jeftinije, brate, u tome je problem. Zato je nama ovo sve ovako izgleda, wow. Blata, od blata do zlata, brate. Znači, što je to? Ovo ti ko Buška Lifa u Sarajevu. Aha. Opa! Dobrodošli, dragi moji gledalci. Molim vas, uđite da vam pokažem moj novi penthouse u Sarajevu koji smo kupili. Jel te, znači, na samom ulazu možete vidjeti ova vrata koja su savršeno napravljena, mehanički, najnovija tehnologija. Molim te, priđi s njim da čuješ ovo. Vi ste mislili, brate, da ono, da smo mi sirotinja. E sad, dolazimo prvo do najbitnije dela u kući, a to je WC. Molim te, kamerman, dođi. Uđite, priđite, snimite, znači, ovdje će da se dešava magija, kao što možete vidite, ovo je najbitniji deo, tu dolaze najbitnije ideje, ovo je ogledalo koje može valjda se... Uuuu, druže, brate, mi smo stvarno sirotinje, tebra, kada otkrijem ove stvari, burac, koji smo mi, ono, sirotinja, brate. A ovo je tuš kabina, ništa specijalno, tu ćemo da... Ono, razumeš, jebemo ribe. A ovdje je moj drugar, kao što vidite, radi kolokvijom. Koji fakultet, Vlado? MEF. Znači, čovjek uči školu. Dođite vamo dalje, ako možete vidite, ovo je kuhinja, ovdje će da razumete, ono, moja žena da mi sprema doručak, ručak i večeru. Za kuhinju nemam ništa specijalno,
kuhinja po kuhinja, dosadne, ništa. Ali dođite vam. Ali druže, gledaj ovo, gledaj ovo, gledaj ovo. Dođite, vidite pogled od mog penthouse-a, molim vas. Pa da, pa da, pa ko kaže da sad YouTube-a ne zarađuje? Ljudi, ovo je sve od YouTube-a, jel tako, od zelene monetizacije, sve je ovo napravljeno. Tako da, čuj se bacimo na motiv. Ljudi, bez vas ovo ništa ne bi moglo da bude. Mnogo hvala. Šta mi se bre, kako se zove, koji bre penthouse, druže bre. Ajde, idemo dalje. Ajde ljudi, sad ćemo da dođemo do spavaće sobe da vam pokažem gde ćemo mi to da spavamo. Molim te, kamerman, ti si prvi. Beži, beži, beži! E, kao što možete vidjeti, ovdje će bude spavaća soba, tu će se dešava magija sa ribicama, razumete, ono izvedemo, dođemo jednoj mladoj bosaki. Hej ba, da li hoćeš sa mnom na proteinski šejk od vanile? I onda će odmah da kaže, hoću! Ja ti pokušam moj penthouse. Tako da ovdje će da se dešava magija, ako me razumete. Imamo tu televizor veliki na kojem ćemo da gledamo moje YouTube klipove. Bacite svi like, share i subscribe, kako se zove. I to bi bilo to od ovoga, nema više ništa. Tako da ljudi, to je bio stan i ja sad idem da se istuširam, zato što mi smaraju drugari, jer mnogo smrdim, jer mnogo smrdim. Koliko je mnogo? Previše smrdim. Mrdaj se koliko si se povraća puta. Da, brate, mnogo smrdim, tako da idem da se istuširam, a onda idemo na večeru, kasnije da izađemo na ćevape, razumete, da dajemo neku ocenicu, razumiješ, ono 1-10. Tako da, eto, to je bilo to. Kako Srbi, molim te, kako Srbi, pokaži mi. Ne, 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 ne. Da vidiš parte 2 Srbi. Part 2. Pokazao svoj gains. Slab za kopička. O, mitke! Če morate svijem kako stišu mekerica. Daj da vidimo kakav ti je kajš, da vidim kakav ti je kajš. A kajš je nebitav. Kajš je od pertla, brate. Ne vidi se to. Sad više ne smrdim. Pušite ga, bre. Outfit? Dođi, dođi da vidiš. Šta sam oborio, izvini. Balkanac. Opa! Znači evo nas u bosanskom A bloku, je li tako Mitke? Gde nas voliš, brate moj, je li? Voli vas u srce Sarajeva, Baštaršija. Dobro. Idemo u želje na ćevape. Idemo na ćevape, opa! Da vidimo da li su bolji ćevapi u Sarajevu ili u Stepinom Vajatu, brate. Druže, ima da pojedem uve ćevape, nešto kažem da ga inhaliram na nos, brate. Znači, danas sam... Idemo, brate, treba... Poliže nam je Baštaršija, idem uskat sliku kraj Baštaršija, svačko. Večeras idemo da jedemo, a sutra, brate moj, gde nas vodiš? Sutra idemo, brate. Sutra je prava priča. Pošto je baka prasa ima svoju bosanku, moram i ja da nađem svoju, jel tako, brate moj? A sutra golden zakucamo, brate. Sutra, brate, se rastavljamo. Kako se zove, izlazimo, tako da, gde izlazimo u Mostaru, brate moj? U Golden Cube, brate. U Golden Cube. Najjači klub BH. Ajde, vidit ćemo, brate, ocenit ćemo, brate. Sutra ćeš ocijeniti, poslije znam kaj vičeš da je najjači. Uaaa, uaaa, kakav sa ćevape, druže, ima da ih razvalim, znači razvalit ću se, brate. Snimaš? Znači, došli su ćevapi i sada, naravno, da degustiramo, da provamo da li su bolji ćevapi u Sarajevu ili u Stepinom Vajatu BG-u. Veličina je ono, prosečna, ili tako, brado? Meni je iznad proseka. Dobro, ti znaš najbolje to, njemu je iznad proseka, meni je ovo prosek. Ukus, sad ćemo provamo kakav je ukus. Mali sitan, ali dinamitan, brate. Mali je dobar, mali je dobar. Ne mogu, ocena je koja, Vlado? Koji ćemo dam ocenu? Pa, Stepinom Vajatu je sigurno bolje. Da, jeste. A da li je bolje od Valtera? Dalje bolje. Jeste. Ja kažem jeste. Ja kažem da jeste. A ja ću iskreno da kažem da je bolje. Ja ću iskreno da budem sada. Šta je tebi bolje? Valter. Pušeni, meni možda za jednu ocenu bolje ovo. Meni bolje ovo. Dobro. Znači, ocena je... Ovo smo se raspravljali. 8 od... Ne, 9 od 10. 9 od 10. Legenda kaže... Aha, šta kaže legenda? Legenda kaže kad se napijete vode da se vraćate u Sarajevo. Da se vraćam u Sarajevo. Tako. Okej, ajde. Ja bih prezmo neke dobre ribe da se vratim u Sarajevo nego zbog vode, ali ajde, može. Pa nemoj često. Samo je odvrtan. Samo je odvrtan.
Boga ti se boga mi dobro napio. Ne znam što je ladno ovoliko, brad. Ma ne, slučaj. Što je sneg napolje, što je ladno, brad. Moramo da kažemo, sad smo videli kineski njujenu, mnogo je lepo. Zaljubili smo se. Ja sam zaljubio. Kao, sad ću da uzmem da se okrenem, kao da snimim, razumijem, da, kao da ubacim kao nju u kadar, kao. Ne znam da li se vidi, ali ono kao. Slučajno. Ćao. Mitke, šta se desilo, brate? Poprs kamer, brate. Mitke, šta se desilo? Mitke, brate. Po faci, brate. A, sršio mu po faci. Mitke, ba, šta se desilo, ba, Mitke? Uj, da, Mitke, daj mi kako si mokar, brate. Nisam. Jebo mi je, brate. Malo ga je poprskao, autobus ga je poprskao. Ajde, dobću pol pluća. Ne, ovisi. Ja mislim da je današnji cilj vloga je da uzmemo Instagramu neke bosanke, ba! Da uzmemo neke bosanke. Instagram, ako je moguće, brate. Znaju da su alfa mužjaci došli, razumeš? Otvori svoju dušu, otvori dlanove života. Osjeti ljubav oko sebe, osjeti ljubav svojih bližnjih, osjeti ljubav koji svemir šalje tebi. Zajebi kurve i sve, samo se opusti i zem. Imaš sve što želiš. Sve što želiš. Znači, majmunu je hladno, majmun je u hladnoći, ali on je smiran potpuno. Vidite kako je on fokusiran, razumiješ na svoj cilj, na svoj život. To si ti, to smo mi sad. Mi smo majmuni koji su u oluji životnoj, u životnim problemima. Mi smo mirni, staloženi. Razumeš? Mi smo majmuni. Mi smo majmuni. E u tome priča. Mi smo majmuni. Budite mirni, staloženi. Ljubavi šećeru. Dođi vamo da je topo, poruči Kaluki. Dođi, priđi s njim. Šta mi radiš, ljubavi moji, jeli, a? Ništa. Kako ti si svidio današnji vlog, jeli? Bio super. Bio super, a? Sutra će da bude još bolje, znaš? To ti kažem, obavezno baci like, share i subscribe, nemoj da budeš pička. Već ja sam. Baci neki komentar. A mogu bi da me zapratiš na Instagramu, jel jesi šećer, moj mali? Ja sam, nisam pička. Ovo je ljubavi moja mala, kako ćemo ti ja sad lepo da si igramo ovdje, jel hoćemo? A mi se vidimo sutra u nastavku ovog vloga, važi? Naravno. Nemoj da zaboraviš. Neću. Vidimo se ljudi. Ćao, ćao.